Čekaj, malo brišem ovu kameru. Dobro večer, mili moji. Idemo na Pale preko ledina. Mada smo sad kod Sremske Mitrovice i nadamo se, ne, u stvari idemo prvo do Bjeljine, a onda idemo sutra na Pale. Mnogo si ubrzala to. Idemo u Mitrovicu, da dilujemo robu. Idemo da završimo neki posao s nekim čovjekom na jedno mjesto. Nosimo ratluk i kafu. Pa onda idemo etno selo Stanišići. Idemo da spavamo, rezervisali smo sobe, samo ne znamo je li 85 eura ili 85 maraka. Nadamo se da su marke u pitanju, da se nismo zajebali. A što je bitno koja je valuta? Ono se vidi raskoš, šta ima veze. Pa ovo je tvoj blog, ti treba da pričaš. Ne, vlog, ja ne znam. Pa nije što idemo, ne znam šta bi rekla. Nemoj, zajebi. Ne ide ti nešto danas, a? Ne, nego me ovo svetlo toliko nervira. Trebali smo da počnemo preko dana. Ali Tamara je bila jako nervozna bila. Jer da se svi posvađaju kad pođu negdje. Ne, to je samo ona živčana, što ja nisam povukao od ormara vrata da se zatvore ovako, znaš. Da ne možemo da ostavimo sobu tek tako, šta ako neko dođe? Pa zatvori ormar, ja sam radio dugo, ja moram sad da odmaram. Pa dobro, danas imao slobodan dan. Ko je mora slobodan dan? Pa dobro, što si morao naoko da razmišljaš za patike? Da nisi razmišljao, ne bi bilo toliko nervozni, poslije si spakovao na vrijeme. Pa kad si mi uvalila N-Sport, gdje nema ništa tvalja. Pa ćeš kupi patike, čera me da kupim patike, da opravda neko svoje kupovanje. Kupila je nešto i sad joj nešto ne treba. Batone za skijanje dečije broj. Da, i sad joj ne treba i to je platila 70 eura. I sad hoće da ih vrati, a ne može da vrati pare nazad. I onda je mene načerala da kupim ja patike tu koje mi se polu sviđaju da bi opravdala svoje pare, da. I to je u pitanju. I sad me čerao od 10 patika grdnih da izaberem najljepše, a to ništa ne valja. I na kraju... Pristojne koje možda nosiš na poslu, bar. Jeste, i na kraju sam kupio patike, opravdao njene pantalone i tajka opet u plusu, a ja crni... Šta, dobio si patike? A ti me ti častiš? Pa nisi mi dao pare. Pa dobro... Ako planiraš, ti mi daj. Planiram. Super. A eto, stižemo sad u Mitrovicu, idemo da završimo neki posao s nekim čovjekom na jedno mjesto i posle ćemo verovatno sjavimo iz Bijeljine jer ništa posebno se dešava osim što ćemo da vozimo. A to sam od tebe naučio. Šta? Pa da kupiš nešto pa da ti kao dam pare i onda ti ne dam nikad pare. Valjda, otprilike. Nema veze, bolje je to nego da propadaju pare. Pa jeste. Mislim, te pantalone koje su nepotrebne bile. Da. Dobro ljudi, javimo vam se da vidite raskoš etno sela Stanišić, ako niste vidjeli. Čuli smo da je prelepo, ja sam bila pre 10 godina i tad je bilo lepo, mada ja nisam u tom fazonu da volim ta etno sela. Ona voli kič i pliš. Pa, da. One lustare što vise po 2,5 metra. Pa jest, da, volim. Što šaje. A to etno, to mi bez veze. Pitaću je kad naruči pljeskavicu i kobasicu tamo. Ne kažem za hranu, brate mili, koliko ide ovaj čovjek? Ja ništa sad ne vidim u retrovizoru. Ide 80 eura na autoput ide. Pa idem... Što da si mi promenio? Preteče nas govedo, čeraj! Vidimo se. Oda pretekli ga čovječe, 80 se vuče, imaš trapku cijelu svoju lijevu. Da ne mogu da pretičem kad skrećem. Pa dobro, pretekli ga i skreni, da. Kao ti kad si skrenuo, kad smo išli u Novi Sad. Da si otišao u Suboticu, jer sam mislio da ima 16 ulaza u Novi Sad. Pa sjever, istog, jug i zapad. Ma to u Novi Sad nema. Pa kad su... Ja sam naučio da vozim po krivinama i kotlinama i klisurama. A ovo pravo je ovdje dosadno izbunjuje ljude, blješti mi tu neki znak, tamo nema žive duše, ni znaka, To ti ne važi. Pa, važi. Ali najjače mi je kad kažu ko nauči da vozi Ibersku magistralu kao on zna da vozi. Šta zna da vozi? Zna da vozi
da stavimo 18 plus kao na YouTube snimak. Kjer imamo da ne vidi? A? Kjer ritmu imamo da ne vidi? Majke mi ne zna da pušim, imam 37 godina. Ukupno. A što uvijek smanjuješ? Ne hoću da kažem da imam 40, a naš ođe ovoj pod 24. Ja nemam 24 godina. Lažeš. Nemam. I dalje bih je 18. Pa dobro, šutra, prekšutra. Kad je nova godina? Prekšutra. 22 dana, da. U nedelju uveče. Nisam glup ljudi, nego nisam vidio dana 3 dana. Ne, u ponedeljak uveče. Ponedeljak uveče, nedelja je 31. Ponedeljak je doček. Ne, šta nosiš za doček? Nosim Versace zlatno plavu košulju. Ono što si kupio u Greza? Pa ne mora da znaš široka narodna masa. Ne, nosim košulju farmerici sa isjepanim koljenima i... Nisi ponao plave? Pa ne, jesam, naravno, ponio plave. Nosim plave, tamno plave farmerice sa naranđarastim štepom, košulju i džišak. Ona mrzi moje satove, ljudi, ja ne volim metalne satove, da znate. Ne, nego... Ja se uopšte ne vidim. Svima glave vode. Ništa se ne vidi, ali ja da čekam da svane. Glavom u vodu, ugušit će se. Ne lupaj. Gledaj mi glavom. Pa šta? Evo ga izmoči. Ali ništa se ne vidi. A ja imam i blic. A koji ne... Koji nema nikakvu funkciju. Ajde da jedemo, ne mogu se gledam labudove. Koliko je prelepo. Ali ovdje se ništa ne vidi osim tebe. Ja se slikaj. Jao Bože, koliko je prelepo. Ali ovdje se apsolutno ništa ne vidi. Čekaj bre. Ergela. Ne, nego. Da, ne znam baš da imitiram. Ajde, gdje je hrana? Jel tu? A tamo je muzika. Prelepo je ljubo moj. Kako je? Jo, jedva čekam ujutro da vidim, ja pogledaj mostić. A šta radiš to? Tangujem kupus. Dođem ovako u hotele i ovo moram da se foliram da bi ovo svakodnevnica, a ne da sam ono iznenađen. Znam da to ne radiš svakog dana, ali stavi ovdje karticu. Znam. Vau! Jebote, koliko je ovo vreme. Bože. Gdje se... Bože, šta je ovo? Vau! Brate, ovo je veće od mog stana u Novi Sad. Da li imamo panoramsko razgledanje? Ovo imamo i terasu. Baš će da bude prelepo kad svane i kad vidimo šta je ispred. Evo sad sam htjela da operem ruke i otvaram sapun i vidim pored ovo. Znači za jednu Bosnu ja sam stvarno oduševljena.
Ovi ljudi su stvarno carevi. A što je ovo? Ju. Dobro. Ja sam oduševljena. Hej, Ljubo. Da li si nekad jeo pre ovog dana? Da, nije dede švedski sto, definitivno. Ok. Je li ovo slatko? Dobro jutro, pilići. Ovdje jeste prelepo kao što sam i mislila. Labude. Znači, ne mogu da opišem koliko mi se ovdje sviđa. Labude. Što radiš? Labude. Evo ih. Ali koliko je beo. Kao da je igračka. Vidiš, došao je da se pozori. Dođi. A opet će se udavi ako stavi glavu u vodu. Koliko su lepi. Si došao gladno, pogledao? Bože, je došao da brani ženku. Da, ova kurva. I nogi su dobri. Gdje? Vidi stvarno. Bože, nikad nisam zagledala koliko je beo, čoveče. Roli Bosne. Koliko dobro može da se završi jedna godina? Ako znate nekog vulkanizera blizu Stanišića, javite. Imam pitanje. Da li ste ikada vidjeli ovoliko cvijeća u jednom lokalu? Dobro jutro, vjerni gledalci. Pačići maleni. Labudovi neka budu danas, labudovi. Jer smo u fazonu crno-bijelih labudova. Evo, putujemo ka Jakorini. Trenutno pratimo grad Zvornik. Imam neke drugare. Stefane Popoviću, ako se pronađeš i pogledaš ovaj klip, puno te pozdravljamo. Mašu nam djeca odmah. Sad više ne ostaje. Pukla nam je guma bila, malo prije sam mijenjao gumu, tražimo vulkanizera. Nadam se da će da ispliva neće brzo, sve neke gvožđare, polovne robe, šta je ovo, brate, slatki. Evo neka crkva. Ali nije urađeno. Treba se završiti. Meni je ovo isto kao da sam kući, uopšte nemam osjećaj da Pa je... mene liči na Golubovce, ovako izgleda Zeta i Golubovci kod nas. Evo golfova, ljudi koliko hoćete, brojim golfove, do sad je 17 kad sam prešao granicu. A meni sve isto, nemalterisane kuće. Vulkanizer, evo ga. Evo ga, ljubimo vas, čujemo Jao, se. Bože, ovo je super. Evo ga. Joj, radi u nedelju. Top šećeri. Top, ima golfa, pokaži golfa žutog. Nije to, to je polo stari, Dobro, Volts. ali je VW. Ajde vidimo se. Pozdrav.
Triumf